vidite, imam pravo, to znam. Nemo. Droga, pa imam tu znam. Nemaš Pa imam pravo, pa ti spravo. Nemaš ništa, gde se kontroliši. Budi gospodin, kontroliš se. Ajde, dalje, nastavi se, Đestala. Znaš, mislila sam kao gospodina koji sam rekao da čući u tebi odvesti na masažu u kozmetički salon Diva koji ovom prilikom pozdravljamo tu slučaju. Jovana, čuješ ti ovo? Jovana, da li ti ovo? Jovana, da li ovo čuješ? Jovana, pa ti ne čuješ? Jovana! Molim, Zmajiću, čujem, Zmajiću, ali moram prvo nešto drugo da zapasim. Ja sam perfekcionista po prirodi. I ja vidim da ti nisi stigao da obuješ cipele, Zmajiću, šta je? Jel to sad neka nova Marićeva su cipele otišle u pičku u matericu. Mariću, kupi mi cipele. Ovo su cipele Marića Milira, novinara, pošto su male. Ja sam ih razvalio. Tako sam ja nekim ženama da izbiriš razvalio onaj. Žene, da skidaš cipele prvo. U mene su malo veće noge, znaš. Mariću! Pričam ja. Čekaj! Marića je od cipela. Ja mene samo zavala, ja ne mogu da vodim. Ti si razvalio Marićeve cipele u žvingerici. Pa da li si normalan? Pa šta će Marić da kaže da se cipele? Normalan! Ne bi me zvali u parove. Njima trebaju nenormalni. Baš ti hvala. Čekaj, Pa kako ću biti normalan? Pa znaš da sam nenormalan. Zmaju, pa sa čime si skrojio čoveku cipele, šta Mariću da kažem, ja ću biti kriva sad. Fino je Marića cipela ostali odijelo. I fino na njima piše Zmajo Šipova. Tamo ja došao da presvučem, razumiješ ti. Još odijelo da sam onda obukao. Tamo piše, kaže da imaš što obući, kaže obuci Marićevi. Ja obuci na vuci, peta puče. Kaže, ide miš po polci, noši tiku na guzici, miš prde, tikla puče, kome ćemo? Ali ti kad kreneš, ti kreni od ženskih cipela. Od ženskih, ženama da skidaš cipela. Odi moje vesni nos. Od ženskih Miš prde, tikla puče. Da li si kad nekoj ženi poklonio neki poklon? Osim nema, molim te, nema se, ali gospodina onog traga. Najveći, ja imam najveći poklon. Mislim u ovoj televiziji, možda i u parama, sam imao najveći. Najveći ti si to smatrao poklon, ali žene ne smatraju. Ja, obdaren. Idemo dalje, nastavlja se. Ne znam šta bi se